Tehnika je tu uskočila i kao što se vidi, četvrta industrijska revolucija ide brže nego što su mnogi mislili. Sve ovo je i izazvano pandemijom koronavirusa, tako da mnoge stvari se zarade sada na drugačije načine. Evo, mi pripremamo našu tradicionalnu četvrtu naučnu konferenciju regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Time se sada naročito bavimo, to će biti u decembru. Kao i svake godine, i ove godine smo pozvali eminentne naučnike da daju svoj doprinos i pišu radove za našu naučnu konferenciju. Da li će ona biti uživo ili će biti webinarom, vidjet ćemo, sve zavisi od kakva će biti situacija sa pandemijom. Tako da se kao i svi, kao i sve kompanije, kao i svi ljudi prilagođavamo onome što nosi taj trend i trudimo se da svoj posao radimo, ali sada na malo drugačiji način.